Kumi, gdje si ti? Šta ima, kume? Jel se umorio? Jel se umorio? Snijeg pada. Pada, brate, ko hroše pada. Kume, brate, kako ćemo uzaći kuć, kume, brate, vidiš ti koja je... Ne znam, brate, baš je kliže i mora polako. Mu, kume, polako. Baš? Oj, još kliže, brate, u... Kume, ne, je ti si, kume. Ha? Mora polako. Na, ja ti si, kume, brate, kume. Polako kliže, to, brate. Kume, koga ti najviše voliš, kume? Huda. Ha? Huda. Baš? Joj, kume, brate, šta ćemo ja i ti? Gdje ćemo ići? A? Čemo ići malo? Ma, ne znam, kući, kume. Ha? Kući. Čemo lići na kahu? Pa, more kahu ići. Ha? More. Znači, more na kahu. Evo, lajkume, pravi su majke, kume, legije. Nemamo drva, nemam ništa. Ha? Nemamo drva. Koliko nemaš drvo? Nemam, pa. Jupe, da potrošim. Nema, pali men drva, nemam drva. Što, nema još? Nema, sve ovo. Koliko dobio struji? Od struje men došlo. Dvista mari. Dvista mari struje. Dvista mari jepe struje, 200 ili 300? 200. Jupe, pa joj, kume, koliko ti dođe struje, to nije normalno. Nemam ništa. Kume? Nemam šta jest. Ha? Nemam šta jest. Koliko nemam šta jest? Nemam jest se polje. A, Bog, te stvorio, kume, šta će? Nemam šta jest, kume. Kume, brat, šta će s tobom, kume? Nemam. Kume, će li biti kava kad dođemo kući? More. Ha? More. Pa baš? Biće kava. Baš? Hoće, Boga. Hoće li Dragana zaliti? Hoće, koliko neće. Ha? Hoće. Da nemo Dragana si istukla? Neće, ko će kaže? Ha? Neće. Neće? Neće. Neće. Baš? Neće, Boga. Joj, kume, stediš ko kraj, vidiš, kume, matere. Fino tu bude, ali toplo. Kume, lako, Edvin, Ružnić, David, Dandi, Danović, Sanel, Čehić i društvo iz Kopra koji su poslali tebi stvar. A, bolje, kao evo, stvar ste poslali. Znači, David i Sanel, Čehić, društvo iz Kopra koji su poslali kumu, evo, paket, znači, za njegovu djecu. I da se uzme za 100 maraka mesa. I Pavel ima to od braće Adnana Rizvića i Almira Rizvića za kuma kaže isto da se uzme mesa za 100 eura. Pavel ima to gledao. Znači, od braće Adnana Rizvić i Almir Rizvić koji su odlučili za kuma da se uzme za 100 eura mesa u mesnici Alam. Lame, fino je mješ tamo. Ha? Fino je tamo, lame je mješ. Znači ti voliš to mjesto i je dobro jeste. Tamo. Ha? Niđe neću ude jeste. Ha? Niđe neću, niće mjesto tu ude. Samo tu ude? Tu ude, da. Znači tu samo jedeš mjesto? Jedeš mjesto i jedem budete. Svaka čast, kume. Niđe više. A tu ne mjesto pravo, to nema mjesto, bolje niđe. To, kume. Pa kume, evo gleda brve hidi po ljudi. Nema gleda. Bolje mjesto, niđe nema. Baš? Nema niđe bolje. A imao mjesto u frižder? A? Nema, brete. Ništa? To nema ništa, brete. Ima li koka koja? Nema li koke. Ništa. Što će biti koko? To sve pojedu. Kume, za koliko ste vi jeli ovako pojite pilića? Koliko? Zada? 12. 12 pilića dnevno. A, ne može boli. Joj, svaka čast, kume. Znači, treba tu pilića, šreper pilića. Nema kako ništa. Mali struje 200. Ha? Ima 200, mali struje nema. Rešimo i to, kume, gdje nemoj zjebavati, i to ćemo rešiti, jel u redu? Nema, bit će mravku. Ha? Bit će mravku. Nemoj zjebavati. Pa, skoro mravku bit će. Kako će tebe dobiti, kume, onda? Pa, dobiti naći. Prt će vraći. Ha? Prt će vraći. Prt nema, a? Joj, kume, svaka ta. Kume, brate, kako toliko da dobiješ brže struje? Pa, neko krade, cijelo selo tem krade struje. Pa, nema struje. To ha? Burad krade. Moramo vidjeti mi to elektrikom da to dođe da pragleda taj salat. Nešto nije u redu. Nema, nije to redu. Ništa, kume, uzmi mane publike. Evo vidite, znači naša kumu ide i sutra meso, ide sve od ovih braća i od ovih prijatelja što su Sloveniji. Da se kum uzme meso, da kum natavari friždar, da počne. Je li tako, kume? Ha? Pa šta sviđao sinoć, kume? Šta je bilo sinoć? Je li bilo išta? Kad su ustao sinoć na provozor, šta sviđao? Ha? Zec. Zeca vidio? Da. Ne može bovati. Kome, a ti bre, šta je starije? Šta je starije? Ždrijem ili kobila? Kobila. Kobila.
Evo ti glas sve gori, svaka čast. A šta je brže? Šta je brže, mačka ili miš? Miš. Miš? Miš. Baš? Gdje mi reci koliko je bio miš on noć kuće tvoje? Tolko, ne može boje? Šta je pojio? Pojio sve. Ne može boje? Nemam ništa. Je li varenku? Varenku sve. Šta kažu djeca kad su ustala? Nema ništa, djeca kaže, usta nema ništa. Nema, miš, pojio smo varenku. Da, sve. Jo, ku, alao ti krv gori, svaka čast. Ništa, naravno, ja vas želim da pozdravim. A mi idemo dalje, evo vidiš da kumpu izvan iz pilića dnevno, znači treba farma, farma ona velika da radi za kuma. Kume, ništa, idemo mi u nove pobjede. Pozdrav malo od kuma, želimo sve najbolje, vi je kuma. Baš, gdje je malo kuma, malo igla, tako? Baš, svaka. Evo, kum se javio živje. Znači, mesa nema, kuma, frižder je prazan. Nema, frižder je prazan. Treba ga pojačiti. Treba pojačiti malo. Ha? Pojačiti malo. A gdje te uju jelenku? Ovo. Bož, koliko je bio jelenku? Bio. Ha? Ko tele. Ko tele jelenku bio, bož? Ti kad sustao, pogledao na jelenku, jel? Jelenku, da. O, braću moje milo, sad moglo biti u svašta kume. Sveći, ne, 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 ne. Kume, ništa, mani, publik, vidimo se, pozdrav. Pozdrav.